Može ja vidjeti sad već kad se stavljam rukavice. Ajde, molim namiči. Je li to neki vic kod urologa možda? Ne. Koji je vic, molim? Plašim se već sad malo. Neću naj postići. A taj vic za urologa? Nije za urologa. Za urologa, znaš kada je došao čovjek na pregled prostate i namestio se i prilazi doktor i kaže, dobro, Milane, samo nemoj da se napališ, Milane, samo nemoj da se napališ. Kaže ovaj pacijent, ali ja sam Goran. Nam, ja sam Milan. Ok, malo, malo jezivo. Krenut ćemo... Šta radi glup ginekolog? Čita susama. Jao, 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 jao. Jao. Ok.